Pa kao i svake godine, mi nećemo da propustimo Krstovdan. Mi kao Vašar, kao jedan izlaz na pečenje i uživanje pod šatrama, tako smo organizovali ovaj turnir da obeležimo taj verski naš praznik i najveći, jedan od najvećih Vašara u Srbiji. Na preferens turniru je uobičajeno da se igra partije, igraju se partije od 200 bula, igraju se tri partije, mi to vršit ćemo negde tamo oko 6 sati i tad ćemo znati ko je pobednik i ko će poneti pehare i diplome. Svi učesnici su raspoloženi, računamo da će tako ostati i do kraja turnira. Takođe, mislimo da posle toga organizujemo odgovarajuću zakusku, da ćemo malo da se osvežimo i nadajući se, pošto je sad nedelja, da će ova naša dvojkašice osvojiti titulu šampiona Evrope. Mi im želimo puno uspeha, a želim da poželim uspeha i svim igračima ovog turnira i da igraju džentlmenski, korektno, pošteno, da se ne ljute kad izgube, a da ne preteruju ni kad dobiju. Da, za dvojku. Zdravo.